Tebe sam stvorio da mi pomogneš, trumpeta. A ti si sve upropastila. Ali sad dolazi moja osveta. Gledaj ovo. Veliki štrumte više ne može spasiti. Preoteo sam u moć. Ne, ne, ne! Da, da! Nije veliki štruf izgubio svoju moć. Nije i ne sme. Kakav strašan san. Kao da je istina bilo. Ma, da ja vidim kako je veliki štruf. Oh, ne. Veliki štrumfe, je li sve u redu? Jeste, jeste, sve je u redu. A ta štrumf splozija? Ne vidi duso, a sad me lepo ostavi, imam još da radim. Pa kako ti kažeš? To je pravala za Azrajle. Ova čarolija pretvara gvožđe u zlato. Čuješ, Azrajle? Gvožđe u zlato! Što obogatim, da se obogatim! Čekaj, vidi mi, još samo gram zmijskog otrova? Da, da. Onda, upravo svitanje dodati pola kilograma kuvanih štrumfova. Nije valjda, a štrumfova nemam. Pola kilograma tucanih štrumfova. Čekaj da vidim. To bi bilo oko desetak štrumfova. E pa, naći ćemo i to. Ja ti kažem da ćemo naći, Azrajle. Oni će ovog mesta, evo sad moje moćne štrufne volje. Da sve raste i množi se, da prekrije celo polje. Hej, pa zar ovde nigde ne može da se štrumfuje na miru? Nije mi jasno, štrufljao radniče. Nešto nije u redu s ovim receptom za brži rast. Ja mislim da veliki štrumf gubi moć. Veliki štrumf gubi moć? Ete, znate, mene sve to umara. Ovo ja zovem dobro mesto da se ubije štrumf. To si dobro rekao, mali gade. U pomoć, veliki štrumf, u pomoć! Kad uleci onako pucaju, ja onda mislim da se moj strašni san ostvaruje, a to je strašno! Polako, možda Gargamel nije u pitanju, a možda veliki štrumf nije više, znate kako je? Starost! Starost? Pa tek je proslavio 542. rođendan! 542. Zar je to neka starost? Mrzim, 542. Ovo ima da bude izvrsna! Ja moram da sanjam. Hej, hej, šta se ovo događa? Pa ovo se lepi. Samo dozgo lepi, moj gricko. Gargamel! Ovo je drugi, još osam. Još jedan poklon. I to je štrumfni, nego moj. Eksperiment broj 23. Još nisam našao prave sastojke. Ja ne vidim! Nadajmo se da će ovo uspeti. Štrumfom u nebeskog! Morat ću da priznam štrumfovima da sam malo... Nažalost, nešto mi slabo ide. S posljednjim eksperimentima sa toborom u maglene praline poreklo specijalno korenje. Da nađem. Veliki štrumfe, nemoj, molim te. Ne brini štrumfeta, vratit ću se pre mraka. Nemoj, veliki štrumfe, nemoj da ideš. Štrumfeta, ti nešto znaš? Ma ne, nije, samo sam mislila, a možda ti je potreban odmor. Glupost, samo se vi dobro štrumfujte dok se ne vratim. Sad na posao. Šta će biti sa nama? Ne, da vidim koliko ste teški u zlatu. Bednik 300 grama, a meni treba pola kilograma. Plako je sjajna, samo je mnogo spora. Moram brzo da nabavim štrumfove. Sam kako? Nema šta da brinemo, veliki štrumf će nas izvaditi. Znam, ali štrumfeta kaže da on malo gubi moć. Gubi moć? Naravno, Azrajle! No! Hvala vam, aligatovi!
Vi ste mi upravo dali ideju koju sam tražio. Samo za štrufove. U redu je, ja sam štruf. Hej, vidi šta sam našao. Slušaj ovo. Ispod hrasta sedo da se ne zamaram, da vam ovu lošu vest našaram. 4 štrufa moraju mi doći, i će štruf šef izgubiti moć. Ho, ho. Eto, to je dokaz da veliki štruf gubi moć. Videli ste kako sam ja nadrljao? A i na nas se svašta sručilo. Nešto se mora učiniti. Tišina! Mrzim tišinu. Jednu stvar možemo da učinimo. Moramo da odemo do starog hrasta. To je najmanje što možemo. Da smašta velikog štrufa! Mrzim stari hrast. Ja ništa ne vidim. Ništa. Krećemo. Ovdje sigurno nećemo ništa naći. Ne sviđa mi se ovo mesto. Veliki štruf je uvek govorio. Pani! Vidi. Šta to imamo ovdje? Mora da ima najmanje pola kilograma malih gadnih štrumpova. Kreći, Mazrele! Moram da pravim zlato. Ako neki štrump preostane, dajem ga tebi da ga pojedeš. Moramo da nađemo velikog štrumfa. Aha, on će li znati šta treba? Možda. Sjajno. Sutra u prvo svitanje imam da ih pretvorim u zlato. Tako mi bogat, bit ću mnogo bogat. Hej. Volio bih da tom Gargamelu dam pola kilograma po nosu. Valjda će se veliki štrum pojaviti na vreme. Ne bih računao s tim, Gurko. Bolje da se mi sami izmučemo. Jeste, ali kako? Jao, papa, mi smo izgubljeni. Ne, nismo izgubljeni, štrufeta samo. Ne znamo gde smo. Nešto dolazi. Nešto strašno. Ne boj se, štrufeta, ja te branim. Veliki štrufe! A mi se toliko uplašili, sva sreća što si to ti. Štrufeta, trapo, šta se ovdje događa? Pa znaš, Gargamel, nahvatla gomilu štrumpova. Aha, jeste, i čuo sam kad je rekao da će ih pretvoriti u zlato. U zlato? Znam šta ću, ali morate i vi da pomognete. Brzo u moju laboratoriju. Šta radiš, veliki štrufe? Kako šta, pravim zlato za Gargamela. Samo radite ono što sam vam rekao i bit će sve u redu. U redu, ako ti kažeš, veliki štrufe. Znam da ti nema ravne štrufeta. Opasno jeste, trapo, ali znam da i ti možeš. Za mene ne brini, veliki štrufe. Brzo će da proključa. Samo ne znam koga prvo da bućnem. Hoćemo li tebe? Jo, pa ti... Šta je to? Pa to je zlato! To je zlato! Smrš! Čufovi, gde ste? Kuramo se u kazančetu! Stigni me, Ezraele! Smrš! Čufovi, ovamo! Zlato! Čitamo brdo od zlata! Hej! Ezraele, drži ih! Ne daj da pobegnu! Čas, Čufeta! Platit ćete mi ovo jednog dana, mali pogani štrumpovi! Da znate da ćete mi platiti to debelo! Gargamele, ti nam samo obećavaš! Stvar je uspjela. Nekad je potreban veliki trud, a često bude i uzalud, dok nađa stvar ne uspe. Ura za velikog štrumpa! Juhu, bravo! Strašan! Veliki štrumpe, ne znam kako sam mogla da posumnjam u tebe. Tačno, uvek sam govorio, ne veruj nikad u prvu reč. Ni ja nisam verovao da je naš veliki štrumf, izgubio svoju moć. Neka im bude, ali kad se izvučemo odavde, bar imam da budem bogat, Andrele. Šta je to? Pa to je veliki štrumf, on stoji za svega.
Smeći ih želo pohvatati, Jazdrave, smeći ih pohvatati!